اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رأيت. Zaista Allah daje nakon poteškoće olakšicu. Nakon teškog stanja i siromaštva, Allah daje izobilje i bogatstvo. Takav je bio slučaj siromašnog trgovca koji je u snu video Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a nakon toga Allah mu je siromaštvo zamenio bogatstvo. Poslušajmo njegovu zaista lepu i zanimljivu priču. Prenosi se da je bio jedan prodavac mirisa koji je bio poznat po skromnosti i čuvanju emaneta. Nakon što ga je Allah iskušao velikim dugom, zatvorio je dućan na pijaci i povukao se kući, ne pričajući puno o svom teškom stanju. Počeo je puno da moli Allaha i mnogo da obavlja dobrovoljni namaz. Jedne noći, uoči petka, klanjao je dugo i mnogo je molio Allaha. A zatim je zaspao i video je u snu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako mu kaže: "Idi kod Alije ibn Isaa. Ja sam mu zaista naredio da ti da 400 zlatnika. Uzmi zlatnike i popravi svoje stanje tim zlatnicima." Inače, Alija ibn Isa je bio vezir u to vreme u Bagdadu. Kaže ovaj siromašni prodavac mirisa, nakon što je video u snu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nakon što se probudio sutradan: "Moj dug je, kaže, bio 600 zlatnika." A poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao: "Ko me vidi u snu, zaista me je video, jer šeitan ne može da se pretvori u mom liku. Zašto da ne odem kod vezira, kako mi je i naredio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem?" Kaže: "Kada sam stigao ispred vrata vezira, čuvari mi nisu dali da uđem. Seo sam ispred i čekao toliko da mi je postalo teško, te sam odlučio da se vratim, ali u tom trenutku je izašao prijatelj vezira koji me je malo poznavao, te sam ga obavestio o mom stanju. Rekao mi je: "O čoveče, tako mi Allaha, vezir te traži još od sinoć. Upitao me je o tebi da li te poznajem, ali sam te ja zaboravio. Pitao je i druge o tebi da li te poznaju, ali niko nije znao o tebi. Zatim je poslao svoje ljude da te svuda traže. Sačekaj malo ovde." Zatim je ponovo ušao kod svog prijatelja vezira i nedugo zatim je izašao i pozvali su me da uđem kod Alije ibn Isaa, vezira u gradu. Upitao me je: "Kako se zoveš?" Odgovorio sam: "Ja sam taj i taj, prodavac mirisa." Upitao me je: "Da li si od stanovnika Kerha?" Rekao sam: "Da." Zatim mi je vezir rekao: "Allah te lepim nagradio što si došao kod mene, jer od sinoć nisam mogao da se smirim. Došao mi je poslanik sinoć u snu i rekao mi je: daj tom i tom prodavcu koji živi u Kerhu 400 zlatnika, da se njime potpomogne i popravi njegovo stanje. Danas te ceo dan tražim, ali niko nije znao ko si ti, niko te nije poznavao." Kaže trgovac: "Rekao sam veziru nakon toga: zaista je i meni sinoć u snu došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao mi je tako i tako." Kada je vezir to čuo, naredio je da mu donesu 1000 zlatnika i doneli su ih tu ispred nas. Zatim je rekao: "Uzmi 400 zlatnika od ovih 1000, slušajući u tome naredbu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ostalih 600 uzmi kao poklon od mene za tebe." Rekao sam mu: "Ja ne volim da uzmem više od onoga što mi je dodelio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja se nadam bereketu u onome što mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao, ne u nečemu mimo toga." Tada je počeo da plače vezir Alija ibn Isa, govoreći: "Ovo je pravo verovanje, uzmi ono što misliš da treba da uzmeš." Kaže trgovac: "Uzeo sam 400 zlatnika i otišao sam. Sve ovo sam ispričao jednom mom prijatelju i pokazao sam mu zlatnike. Zatim sam ga zamolio da ide da popriča sa ljudima kojima sam dužan, te je otišao. Kada ih je obavestio o svemu što se dogodilo, svi oni kojima sam bio dužan su se složili da me sačekaju sa vraćanjem duga još 3 godine. Ali sam ja odbio da me toliko čekaju i ponudio sam im da im odmah vratim 200 zlatnika.
a preostalih 400 zlatnika da im vratim u naredne 2 godine, svake godine po 200 zlatnika. Bili su zadovoljni mojim predlogom, te sam im uručio 200 zlatnika odmah, sa preostalih 200 od onoga što mi je dao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, otvorio sam ponovo moj dućan i ne bi prošlo godinu dana, a ja bi kod sebe imao 1000 zlatnika. Zatim sam dug vratio u potpunosti, a i metak mi se stalno povećavao, a moje stanje je bilo sve bolje i bolje. Na kraju ovog prelepog kazivanja kažem svakome onome koji je u nekom teškom stanju, raduj se i iščekuj svakog momenta olakšicu od Allaha, jer je naš gospodar rekao: fa inna ma'ala usri yusra, inna ma'ala usri yusra, pa zaista s mukom je olakšanje, zaista s mukom je olakšanje.